I čao svima, dobrodošli u još jedan gameplay. U ovom gameplayu igramo Minecraft. Ovo bi se moglo reći da je nastavak onog prvog. U onom prvu ništa baš nije bilo, onako kažemo, specijalno. Onda sam bio još početnik, to sam rekao i u onom klipu, odnosno gameplayu. Tako da sad sam sa drugom otišao na jedan server i tu smo dosta dugo radili. Oko 2 nedelje smo radili, znači nismo baš ono neprestano, ali dosta dugo vremena smo proveli. Ovo je tu kao moja soba, tu imam 6 pećnica ili peći. Onda tu imam ove ostavu, kako se zove, tu isto. Ako se pitate šta je ovo na njemu, vidite da piše privat Igor, to je da bi me neko drugi dođe i proba da otvori. Na primjer, vidite da se ima troje, ako proba da otvori neće moći, tako da eto, to je zbog toga da nam ne kradu. I evo ovde ništa, ako samo za pravljanje da pečem. Tu imam spavaću sobu, kao što vidite ništa ono baš posebno nije, i tu imam kao neka peć. I to je to za ova ovde. Idemo sad pokažemo od mog druga sobu. I evo, kao što vidite, on je više igra Minecraft od mene i više je igrao. Kao što vidite, on ima isto tako malo kao ostavu, gde ostavlja svoje stvari. I eto, ovde ima isto malo kovčeg, ovo ono. Tu ima isto spavaću sobu, isto kao ja ima. A ovde ima ovo za, kao, čarenje ili kako se zove. Zato sam na 4. level zbog toga. Ne vidite, ovo je neki zombi. Sad ću da ga ubijemo. Nema ga više. A ovde imamo, da, imamo kozu, što ne znam šta će ovde, ali dobro. Imamo kao da sadimo voće i tako to. I sad nemam ništa za sađenje, jer sam trenutno pre možda 3 minuta pokupio sve i nisam zasadio. Ajme malo napolje, malo da bude bolje. Tu nemam ništa, ali sam imao puno kokoške i sve sam ih poklao. Tu imam jednu kozu. I idemo napolje. Ovde isto, kao vidite, lep ulaz. I tu imam, ovo je, kao što možete da vidite, pećina. Tu se neću sad, idem u pećinu, ali ipak ne bi da idem u pećinu sad. Tu imam, ovde idemo kao u, kako se zove, na pakao. Da, tu imam neku veliku kao tvrđavo ili šta je već, da odemo gore da vidimo šta ima. Evo, isto i ovde. Sad ćemo otići gore, samo vidite taj pogled kakav je. Evo, idemo gore. Sati, ajde. Evo, gore smo. Kao što vidite, lep pogled. I ima još gore da se ide. Čekajte, samo gde je još ona. Da, i tu ima isto. Tu ima još jedan. I evo ga, to je taj maksimum dokle smo išli, ona je malo manja. Evo, kao što vidite, tu imam, samo da ne padnem, tu imam isto onako za voće. Tamo smo hteli da napravimo isto ovako, da produžimo, ali još nismo stigli do toga, zato što sprečava nam ovo što vidite tamo isto za voće, ali ja mislim da je dosta samo ovako. I eto, to je tamo jedna mala kuća gde držimo drva. A ova tu još je u izgradnji, ova ovde. Ja mislim da je to to što se ovog gameplaya tiče. I za kraj sam pripremio nešto što ću da uradim, a to je ovo. A, nije baš. I umrli smo. I eto, to bi bilo to. Hvala što ste gledali i ćao.